Dragi naši gledalci, cenjeni VIP takmičari, cenjena koleginice i kolega iz žirija, stigo smo do 29. emisije Prvog kuvara Srbije. Juče smo imali jednu, moram reći, perjanu emisiju, sreća, nemamo alergičnih na peri ovde, tako da je sve ipak nekako dobro prošlo, ali zato danas imamo našeg Bojana, koji je po odluci njegovih kolega se najslabije snašao kad je perje u pitanju. Bojane, izvoli. A sad aplaudirat, a? Dobro. Bam, mora malo i aplauze. Dobro, hrabro si se ti borio, boga mi, juče sa perijem. Onim... I ona, boga. Da, dobilo je ovako. I ona skuvala se koliko je čekala da skinemo ovo sve s nje, boga. Dobro, ja sam rekao da ćeš danas saznati, to ne mogu da kažem da je to tvoja nagrada, a možda i jest, nikad se ne zna. Možda nešto što u nekom trenutku deluje kao kazna, možda ispadne nagrada. Svi takmičari ovde danas će pripremati ili gibanicu ili proju. Svako će izabrati šta želi da sprema. Jedno ili drugo. Znači, birajte. Odlučite, vidite šta vam je potrebno. A ti ćeš, na sreću žirija, spremati i jedno i drugo. Ne bi se složio baš da je na sreću žirija, ali... Da probamo. Biće više za probu. Evo, dobro. Imaš li iskustva sa gibanicom i sa projom? Imam baš dosta iskustva. Onda znači neće biti problem. Imam baš dosta, najviše pojedem u familiju svih. Tako da. Dobro, hvala ti i Zori na tvoje mesto. Dakle, moram reći, imat ćete 2 minuta, pošto se ne treba mnogo namirnica, razmislite šta ćete spremati, 2 minuta ćete imati za prodavnicu i 60 minuta da pripremite proju ili gibanicu. Gibanici treba vremena da se ispeče, tako i hoćemo da jedemo pravu gibanicu, ako je budete pripremani. Da vas podsjetim, dok se vi osmislite šta ćete da radite i šta ćete da pripremate i šta vam treba iz prodavnice, da je generalni sponsor Ideja sa vama kroz život, a da su prijatelji emisije, hvala Bogu što imamo i prijatelja, da, Dijamant u sve se meša, Frikom smrznuto je zdravo, Jana prirodna izvorska voda, Interprom Bosch Svetogorska 41 i Mekenzijeva 85, Metalac posuđe, alat svake prave kuhinje i Aleva sa paletom svojih poznatih proizvoda koje vi svakodnevno koristite. Ja se nadam da ste vi sada već razmislili šta ćete da pripremate i šta vam je potrebno i da je došao trenutak da krenete u prodavnicu. Ja bi se samo malo umešao ovde i pitao takmičari, da li znate šta je gibanica? Verovatno znate. Kako se pravi? E, pa ne, sad šta je za mene, to ćemo na kraju. Ovo, i da li znate razliku između proje i projare? Znate? U raje, da. Samo velike tepsije. Tepsije, da. Dobro. Samo nemojte da pogrešite između proje i projare i gibanice i pite sa sirom. To su različite stvari. Ajde da čujem. Gibanica je specifična zato što se drugačije sklapa, ali tako? Prvo se pleh obloži sa korama, poulji se i onda se kore gužvaju u... Aha, znači kao gužvara. To je dovoljno. A projara, za razliku od proje, ima sir. Aha. Tako da, što se mene tiče, ovo je isuviše dovoljno. Dobro. I... Vi spremate ili gibanicu... Ili gibanicu, ili proju. Znači, bez... Tako je. Tako je. Tako je. Bez sira. Pa mi gori raja u proji. Ima li jaja? Pa ja ne znam. A, kakvi ste, bre! Dok ne probamo, ne možemo da znamo. Vidjet ćemo da li se stavimo. Ako niste sigurni, bolje da uzmete za svaki slučaj. Tako je. Pa ćemo vidjeti. Dobro, svi mi znamo šta je gibanica, ali taj žir je nekad čudan. Dobro. Takmičari, možemo li da krenemo u prodavnicu? Izgleda da možemo. Dakle, ponavljam, imat ćete 2 minuta, a vreme za prodavnicu može da počne... Sad. E, to je luda skrada. Potrčao sam u prodavnicu zato što sam hteo da budem prvi. Hteo sam da pokažem da i mi iz trećeg reda možemo da prvi stignemo tamo. Čoveče, ne mogu da verujem što se došlo. Što je, ljubite drogu? Pa ne treba nam sira, ne? Ne, nema još. Mleko iz mene. Mleko, brate. Ajde, ti imaš jaja. Ima. Ima jogurta. Fini si, ne smo. Mati.
Otvori, ajde. Nema. Vrlo je prosto, 20 sekundi. Bez žurbe, lagano, ostalo još 15 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Petre. 4, 3, 2, 1, vreme gotovo. Molim vas, napisite želatino, ne treba. To mi je drago što vam želati ne treba. Krastavac, za proju. Da. Za projeru? Za mene. Za ten? Za mene. Pa za ten to. Za masku. Očekujem da krastavac tvoj stoji na čelu. Kad uđem u prodavnicu, ja uvek uzem sve to što mi treba, ali ukoliko ima još vremena, ja do zadnjeg sekunda još pravim onako krugove i razmišljam, ne bi li možda nešto videla, pa se onda setila da bi mi dobro došlo. Možemo da krenemo polako, takmičari. Tu ste, nema tu mnogo namirnica koje vadite. Kupili ste. Tako je. Dakle, možemo da krenemo sa odbrojavanjem 60 minuta i vreme za pripremu proje ili gibanice može da počne sad. Krenuli ste, krenuli ste, dajmo. Može, da, može. Da, da, daj. Nemam se sad im kada. Ujelo me nešto. Ovo, namirite što su uzeli igra, da je dosta manje, to je prosto veći. Veći, da veli. Pa dobro, stavi se. Ja bih malo plaka, da evo. Ja nemam pleh. Čekaj, lažem, imam. Za lažnu izjavu se odgovaram na sudu. Da. Šta će tu? Opa, kukuruzno brašno, kukuruzno klice. Uzela sam dva. Kukuruzno brašno. To treba se za proj. Margarin, jaja i prašak za pecivo. Da. Prašak za pecivo ide u proj. Da. Dobro. To sam čula od jedne. Od jedne? Mame. Od jedne mame? Da, moja mama stavlja prašak za pecivo. Malo. Malo? Da. Dobro. Je li to pametno ili nije pametno? Ne znam, vidjet ćemo ona kako dobro. Što da ispadne. Pa Petar kaže da nije pametno stavljati prašak za pecivo u proj i samim tim ja nisam stavila. Iz razloga što moja mama pravi projeru i u to stavlja i posle sam ja malo vratila film. Ja ću praviti gibanicu. On mislim da je to malo projera, ali dobro što nema se od mene gleda. Gibanicu. Ja ću praviti gibanicu, kao što je moja mama pravila, ona je iz Valjevskog kraja bila i pravila šetničku gibanicu, to je našlo ovoliko. E, sad ćemo vidjeti da li ću uspeti, naravno, mi je mnogo margarina, ali mora da se dobro podmaže pleh, tako? Da. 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 Definitivno mora dobro se podmaže. Da. Eto, tako. Jedno super pitanje, jer kad se pritisne onako gibanice, jel curi neki sok iz gibanice? Meni curi iz usta, mislim. Dobro, dobro. Ne znam, vidjet ćemo šta će da curi. I sir ste uzeli koji? Kravlji? On je tvrdi sir. Nisam uzela mladi, nego tvrdi. Dobro, dobro. Volim, tvrdo, pa makar i sir. Ti su uzeli malo kanjike, gore. Da. U stvari, problem je što se to vidi na kraju. Znači, lepo piše, za pite i gibanice, a gore šta? Tanke. A postoji debele korede, ali nema veze. Nije velika greška ko braki. Da. Dobro, ajde sad, šta da mu radim? Ne bi da te plašim, ali diskvalifikujem se. Od debeli kore se pravi gibanice, ne od tanke. A tanke, to je se bili u frižideru, ja nisam vidio drugi. Pa, da si dovoljno pazio, možda bi i našao. Tanke kore. Jer piše gibanica ovdje. Sa tankim korama također može da napraviš dobru gibanicu. Prvo mora ovo sve da viri, je li tako? Kore se gužvaju pa se ređaju. Ja sam mislio, dolje mora postaviti. Aha, dobro, okej, okay, slušam, pratim. A ovo dole šta? Pratim. Šta se dole događa od tape? Pratimo, Aleksandra, pratimo. To je u stvari tapet. Tako je, tapet. Ovo se slobodno gužvaju. Tako je. Vidjet ćemo kako će to da ispadne. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ne, nije moja kora kao tapet. Anja, jesi imala prilike da praviš? Jesam. A šta praviš? Gibanicu. Gibanicu? Da. Dobro. Znači, ovo imaš iskustvo za...
Pa relativno sad, pošto se ovdje sve ispostavi da je drugačije znam kako ja pravim kod kuće. Neću više da te kritikujem. Dobro. Odlučila sam se za gibanicu zato što ja lično više volim da jedem. I često je moja majka pravi, pravim jagod kuće i jednostavno prirodno mi je došlo. Nikakvih velikih nekih dilema nisam imala oko toga. A šta je to? Šta je to? Ovo je kukuruzno brašno, tako? Da. Ovo su kore. Pa prvo je pravi. Teo sam gibanicu, ali neću. A ne, očekio sam sad da napraviš gibanicu sa kore. To je prvo sa... Ne. Da li stavim ceo prašan u pecu? Pa, vidi. Ako imaš krastavac, možeš. Znaš šta će se desiti ako staviš ceo? A da, znači malo. Na tu masu. Eksplodirat će. Do ovdje znam, nadalje ne znam. Nemam srca da ti kažem da si pogrešio i to ozbiljno. Stvarno? Ali dobro, sad nema veze. A što sam pogrešio? Pa mnogo si stavio praška za pecivo i praška za pecivo u proju ne ide. Petar mi je rekao da sam stavio mnogo praška za pecivo i da će to da eksplodira. Nisam htio da se to dogodi pa sam napravio novu masu. Prozivke. Gumica vam fali za kosu samo. Gumica? Kosa je vezana. Ne glumica za kosu, nego gumica. Skinula sam prsten da ne bi neki cirkon završio u gibanici, a ne zbog toga što je prišao Petar. Marija, ti definitivno od juče, kako si očerupala ono pile i to, mislim da će biti i suviše lak zadatak za tebe. Hoće, ovo hoće, iskreno, zato što mi je ovo mala maca. Ovo ti je maca? Da, ovo je mala maca. A šta ti je velika maca? Velika maca je bilo ono čerupanje, moram da ti priznam, ali prežive. Dobro. Odlučila sam se da pravim gibanicu zato što inače pravim kod kuće i odlična je. Ispraksirala sam se u pravljenju gibanice i inače nešto nisam neki ljubitelj proja, iskreno. A šta će ti to kad imaš tefonski plet? A jesu, to što kažeš, ja kući ne imam tefonski. Odeš u metalac, kupiš tefonski i nema potrebe stavljaš papir. Ipak nekad plavuša može da zakaže, nekada samo. Tako je, da. A ovdje ti pali sira, ti nisi uzela sir nikakav? Ne, proja, ne ide sa sirom, projer ide sa sirom. A ovo je proja? Da. Ja sam mislila da ti praviš, da. No. Nećete me zbuniti, no. Danas sam odabrala pravim proju zato što inače volim proju, volim gibanicu, ali imam više iskustva sa pravljanjem proje, tako da sam bila 100% sigurna da će to uspjeti i da neću to omanuti. A šta ti je to crno, molim te, u tom? Nokti sam. A, nokti, izvini, nisam prijatelj. Ja sam se zapitao šta je crno. Ubiću ga za ovo. A da, to su, Ja nikad nemam mač za nokte. Ali Ako nemaš lak za nokte, onda su to povrede na radu. Bojanini pokušaj da napravi fil za gibanicu je meni recimo ličilo na masu za palačinke. Ali onda sam se zbunio jer sam vidio nešto crno i onda nisam znao šta se tu dešava, to je se ispostavilo kao njeni nokti. Da dugo traje, Maksima Lučani. A kako ćeš da prekriješ? Kako ću da prekrijem? Da. Kako, evo ima kora koliko hoćeš. Jel vidiš? Ovo je kora. Aha, dobro. Malo je pukla, ali zakrpit će. Gibanica kada se pravi, da, kore vire. I onda se na kraju samo... Ja imam specijalan sistem koji će ti puno koristiti, Petre. Samo ja ako želiš tebe, da ja nešto prihvatiš. Tebe da nauči. Baš da nauči. To je to. Znači, pazi što si rekla, posebno ću obratiti pravdu. Molim te, vrati se kad budem pokrivala pa ćeš da vidiš. Dobro. Hte on to da prizne ili ne, mislim da je Petar danas nešto korisno naučio od mene. Može biti veoma zanimljivo. Može. Može biti, nešto ne mora meni da znači. U toj masi falilo malo ulje. Još. Pa ima? Pa da, malo. Dobro. Da stavim još malo. Ne znam. Možemo li sad umetnički program, sad dok se peku ove proje, gibanice? Samo da se konsultujemo sa Vecom.
Molim vas, nešto treba se dešava. Već jedno pitanje, s obzirom da su takmičari, aj kažemo, neki završili taj posao i to. Dobro. Oni pitaju da li mogu da sada izvede neki umetnički program, da, da otpevaju nešto, da odglume ili šta god. Da, naravno, može. Ako imate pesmu Gibanice, ja bi bio presrećen. Super. Gibanicu boje lila. Kulturno-umetnički program u kuvarskoj emisiji uopšte ne podržavam, ali definitivno to svi vole i definitivno se primetila dobra atmosfera, smeh, tako da moram da podržim ovo. Šta ćemo raditi? Ne znaš da čerupaš, ali vidi kako gužvaš. Čudo. Ja kad gužvam gibanicu, to mora da bude dobro. To je ovo kajmaka što ti je ostalo, isto 30 minuta i to je. I kisele vode. Viš namazan je, ovo je dobro uradio da bi mogao da je zatvorio. Naravno. Da, Bogu, da, da. Se kako se radi. Namazan? Namazan, da, da. Eto, ti vidi sad. Ovo mora da je bila konsultacija, konsultacija sa majkom. Ovo samo žena mogla da ti kaže. Ne bi se ti toga sam sjetio. Čekaj, kako da shvatimo kao... A, o, ništa, ništa, romko me. Ovo je konsultacija sa majkom bila sigurna. 100%. Ni mama, ni džuvajka mi nisu davali recept, isključivo se zbog jednog razloga. Ni jedna, ni druga se nisu javljali na telefon. Kad sam zvao u pomoć. Jel mogu da stavim u zamazivač malo da se... Kako? Mogu da stavim u zamazivač malo da se stegne da bi mogao da isečem. Šta me tako gledaš, pitala sam da li je to gibanica i jeste gibanica. Koje gibanica? Pa ovo da isečem sad ovako kad juralam na... Aha, tako bi si rekao da preklapaš nešto na ruže. A da, da će staviti. A to su ruže, da. Hoće staviti kao ruže. Preklapaju. I izgledat će drugačije. Pogotovo to nije gibanica, da. Pa dobro, to je drugačije. To nije pita. To nije pita. To je pita. Pa dobro, ali to je džul pita, varijanta kao da, džul pita. Dobro, može, ajde, da priznajemo da bude malo, rekao sam da bude malo različito. Naravno, ajde. Ja mogu, ja ću imati vremena onda za... Ali šta će ti to uzmeti, zato nećeš ti da ispečeš? Da. Ne, ne, ne potrebe ništa za sve. Kako zamrzivaš, sad ti to lepo stavi ispeci samo sve. Anja imala briljantnu ideju da stavi rolat u zamrzivač, ali da je trebala da peče taj rolat za recimo 20 dana, to bi onda nekako i razumeo. Ne mora, ne mora. Jer će duvanje da mu prouzrukuje rast. Da, je li tako? Bez ovih ventilatora, ja? Za gibanicu? Da. Može ventilator za gibanicu? Samo gornji. Kako gornji ventilator? Pa, odnosno sam gornji grepuš i ventilator ili oba? Ne, i gore i dole. I gore i dole. Sve to sigurno. I sve. Ovo je fenomenalno. Na početku je bilo šta je rerna, a sad kao, da li da uključimo gornji grejač ili donji ili ovaj, sa konvekcijom ili bez konvekcije? Sjajno. Ponosan sam na vas. Stvarno sam ponosan. Ja mislim da bulju pitu u gibanicu pravim od Petra svakako i mislim da sam je čak više puta u svom životu i napravila nego što je on to i pomislio da uradi. Suzana, šta bi sa kulturno-umetničkim programom? A? Oj, mora... Oj, Moravo, moje selo ravno, moje selo ravno. Bravo, mala. Oj, Moravo, oj, Moravo, moje selo ravno. Oj, Moravo, Dinča, moje se moravno. Bravo. Kiša pade, te Morava dođe. Ajde! Prvo, gibanica više naraste i bolje naraste kada je milo gledaš, pa kad je malo šapćeš, pa kad je malo pevušiš. Drugo, dosadno je, brate, samo kuvamo ko blesavi. Ajde, Jano, ajde, dušo, ona igra. Da. Tako je, Suzi! Kolo da igramo.
A mora gibanici da se peva da malo porazite. E, da li ima neko, treba mi... Šta treba? Kora. Jedna kora? Pa tri. Očekajte, dobro, ćemo ima viška negdje. Spremite tanjire kojima ćete servirati i očistite radne površine, pošto je to, aj kažemo, jedna od osnovnih stvari. Dok kuvate, da budete čisti, pedantni, oprane, suše se sve, da, kad se osuše, spakujete dole. Da, očistite radne površine. Tako je, bravo. I da pripremite tanjire. Zašto? Za serviranje. Pa peče se. Ali tek da ne gubite vreme, to je teo da kaže Petar. Jedna umaze giba... Ko je tražio pesmu o gibanici? Gibanica jedna umene. I ovo pevanje i to mi je potpuno smešno, jer ovo kurska emisija gde se svi trude da, mislim, što lepše otpevaju. Moje mišljenje, bolje se trude malo da lepše otkuvaju nego da otpevaju. Sa boje lila, ti si dušo skubala, napravila. Dobro, dobro, Anja, dobro. Kad si išla, da, da, da ga ljubiš, a te moja si ljubav bila. E, to je ta prava ženska pesma, bravo. Danas mi nije nedostajala haljinica boje lila, jer smo imali gibanicu boje lila. Bojane Mučenić. Dok oni svi ovde planduju, ti praviš li praviš? A što nije dobio i treći zadatak, ima vremena, stvarno. Treći zadatak je da opere sudove. Treći zadatak da u nekoga. A što ću sad, gdje ću sad s ovim? Ko je? Pa ne, gdje? Pa gdje, kad sam stavio već pitu? Pa stavi... Nisi čuo da može jedno i drugo? Što znam, rekao da se... Ovo je gotovo kukač. A? Da je gotovo? Valjda. Ovo je gotovo unutra. A? Ova gibanica. Gotova? Ja. Kako može biti gotova? Ko? Gibanica? Ne znam. Nije gotova, kak je gotova? Nije gotova. Nije imao dovoljno kredita da čuje da li koliko treba dragi da se... Dragi tajničar, vodite računa o temperaturi u rerni. Bojan je imao dva zadatka, ali ispostavilo se da opet ima neki prazan hod. Prvi ko čovjek Crnogorac, ono sposoban za dve radnje istovremeno, što ne bi mogao da dobije neki treći zadatak, nešto da odradi onako usput. Ventilacija te zanima? Da, zato što... A ja sam kur, kako je vezin s ventilacijom? Pa ne znam nešto. Ne, prejako temperaturu za gorić. Pa nije, 150 je, mogu malo još da smanjim, ali mislim nije fora da je pečen 50. Ali ako smanjiš još, onda se neće ispeći? Mislim da je 150 okej, čak i malo jače. Pa dobro, ali prva je bila prejaka, bila na detku. Ja sam kuvar, ja nisam majstor za sve, ali ne znam odakle uopšte ideja da ja znam da popravljam ventilatore i da tim stvarima se jednostavno ne bavim. Ne, ovo je strašno, takmičari vataju iz jale, znači stvarno moraju da dobiju još neki dodatni zadatak. Znači sad vataju iz jale, to nije u redu. Verujte mi, ovo što se sad naziva vatanjem iz jala, to je nepoznavanje pripremanja. Da. Definitivno. Da. Niko nije planirao da gibanica treba da odmori. Da. Kad je odmah bude isekli, još ćemo je kašikom. A recept ide ovako, uzmeš belo kuruzno brašno, pa kaže koliko, koliko oš. Pa dodaš vode, koliko, koliko oš. Pa dodaš soli, koliko, koliko oš. I mislim, otprilike tako se i pravi projak. To je već stvar osjećaja. Vidimo. Prijatelje, ne to je ona, na pačke. Jel' tako, da vidimo sad kakva će se... Hoćeš, brat. Da mi ne ostane živa dole, pa si me prepravila. Dobro, dobro, sam ispustim da dole. Paš će ona. Takmičar, imate još 4 minuta. Vidimo. Šta uradi? Čangr. Čangr, nešto se desilo. Čangr. A nije bez tebe. Sad kad me vidi komšija koje Burek Džeja ima, vizi da me zaposli, je prika propane s mikrofona. Pogledaj. Možda u Burek Džinicu ću oteći, ali u Burek Džine. Krvav je to lebac. Slobodno kreni, tata. Da. Evo, vidi. Odlično izgleda. Prava. Prava. Aj, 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 aj.
Na pola, jel? Tako, ona pola, pa servirat ćeš nam na tanjir četvrtinu, recimo. Da. Malo manje od četvrtinu, četvrtinu, ajde. E, nije već, nije se malo vate vlađe. Molim? Nije se izgleda malo. Ja sam ovih dana imala kritike na to kako nisam pažljivo nešto isekla, kako neki komadi treba da budu isti da bi taj tanjir izgledao lepo, i onda sam se prilično opteretila tim da sad, ja sam stavila u stvari dva različita komada, a onda sam sa strane pogledala i vidjela da trebalo bi da ja to isečem isto, i onda sam isekla isto, da budu isto dva komada. Pa sam zato jedno malo opkrojila, što bi se reklo. Dve malo. Lepo. Jel preterano dve? Ne, nije preterano dve. I ova jedna je lepa, sama za sebe. Da išta radi korbizije. Baš mi se sviđa, nisam pogrešila što sam drugačija. Epa, ti kaži. 30 sekunde. Još samo malo. 30 sekundi. Pa se, aha, bravo, evo vidi. 25 nož, sekundi. Nož. Ko nema nož, evo nož. 20 sekundi. Platon. 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Još jedno paš. 0, ajmo ruke gore. To pravljenje gibanice je nešto tradicionalno u našem narodu, naravno i proje, jel da, to je divna stvar, jednostavno, i to naučite nekako od malena. Ja ne znam kome je tačno učio da hodam, kome je učio da govorim, ali vjerojatno moji roditelji. Pa je logično pretpostaviti da sam prvu proju i gibanicu napravio, ako neko od majke, ono bar kod babe. Takmičari, da vidimo vaše rezultate, šta ste napravili, kako smo prošli sa projom i sa gibanicom. Da krenemo prvo sa projom. Evo, krenut ćemo od Aleksandre. Aleksandra, donesi nam da pogledamo šta si uradila. Gledam. Dobro, po strukturi izgleda dobro, boja dobra. Meni uopšte liči na gibanicu. Na gibanicu ne, proje. Ovo je liči na proju. Da. Na gibanicu. Dobro, odlično, stavi na ovaj stoj. Izvoli ovdje. Marko. Evo, još jedna proja. Dobro, boja je u redu. Konzistentna, ima karakter. Ima karakter, da. Vrlo karakterna jedna proja. Ova gibanica je i ukusnija, i lepša, i veća, i bolja, i bogatija, a proja je onako jedno pravo sirotinsko jelo. Pa, a ja ga mnogo volim, eto, mnogo volim proju. Dobro, baš vam ide nešto sa proje od ruke, to je... Da, ja obožavam. Pedantno, lepo, da. Super, odlično. Hvala. Stavite vi. Stop. Evo imamo Dinču. Da. Kreativnost. Za srce. Da, da. Ne znam sad, ne znam kakva je proja, ali lepo i sečena. Pa srca su bila zato što ja stvarno sam spremio tu proju iz ljubavi, kao što inače sve drugo radim. I ostao nam još Bojan, koji je spremio i gibanicu i proju. Bravo, Bojanje. Da vidimo, samo nam okreni malo prema ženi, da vidimo. Dva proje. Dobro. Crni Bojan. Što je sad? A kako ti je to proje? Pa tako je ispalo što ću sad prvi put u životu pravim sad. Jesi probao? Jesam. Nije loša to. Čemu? Okej. Okay. Samo je pala. Samo tok kad sam izvadio pala je. A ovo gibanici ti malo žive? Malo naprijed, da. Ali je ostalo bombon. A po ivicama je odlično. Najbolja nas. Najbolja. U stvari burek je zbog ivica. Da. Stavi ti da tamo, ja mislim, neće da se baci sigurno. U tom trenutku kad se ja gledao u reru, meni je bilo gotovo. Gledao sam, tako, mislio sam da jeste. A onda sam, kad sam u stvari izvukao iz rerni, kad sam to već isjekao, vidio da jedan dio nije bio gotov. Dobro, prelazimo na gibanicu. Na gibanicu, naravno, gibanice. Ja mislim da, Suzana, da li biste vi bili ljubazni izvolite, da donesete? Tako je. Gibaničarka broj jedan.
da vidimo. Mislim se dvije gibanice mogu da za razliku od tvoje koje može na oko da se oceni. Na oko da se oceni, tako je. Samo papir te isklonite se. Sa papir možete to da vaše ime, znamo da ste to vi. Pa zato što mi je lepša gibanica onako kad naraste, pa na sva našušurena. A znate šta me iznenadilo? Šta? Ja sam okrenula broju na opačke pred kraj pečenja da bi se ispeklo dno. Iznenadio me šporet da fenomenalno peče iz donje i sa gornje strane. Pa da. Ovo je da, gibanica. Proju niste okrenuli, okrenuli ste gibanicu. Da, gibanicu. To je bilo omaška, lapsus lingve. Lapsus lingve, ne. Ali nije ni čudo pod stresom. Okrenu se bubudar u glavi. Stavite ovde na sto, ovde na ovaj sto, ovo je za gibanice. Sto, tako je. Taro prema nama i taro prema... Tako, bravo, Suzana. Bojana? Ciriška gibanica. Nije ciriška gibanica. Ali ove... Dobro, ima lepo visinu, fino je rađena. Srpska gibanica. Djelo je da je dovoljno sačna odavde. Zašto? Srpska gibanica. Tim što ovde po ivicama malo nije baš... Neko je manipulisao našim šporetima 100% i moje i njegovo jelo nije pečeno, to je cakana 100% bila. Ovo je živo. Treba proveriti. Pa jest. Ništa, stavite tamo, pored Suzaninog. Ali dobro, bolje je bila tude. Dakle. Tako je. Masa je bila isuviše retka. Marija? Nije kasnije. Da, vidimo. Koliko puta ste do sada spremali gibanicu? Ne pamtim više. Pa, puno. Često, da, često spremam, stvarno. Znači imate iskustvo. Da. Jedna lepa boja od ozgo. Što se ne vidi da je, ovaj, što se ne vidi po gibanici. Tresla se gora, rodio se miš. Ne znam iz kog razloga, žiri nije baš mali rastom, ovaj, mislim, naročito ne petar, a stalno mu je važna ta, ne znam, spratnost, šta je sad tu toliko bitno da gibanica bude visoka i vazdušasta, nije ne bila visoka i vazdušasta. Kao da je ona ostala malo u sredini žive. Sad ćemo da vidimo. Ja sam pravio ovo sa vazdušnim djonom, znaš. Možda sledeći put neki vazdušni djon. Air gibanica. Air gibanica, da. Dobro. Vazdušna ili vazdušasta gibanica, podrazumeva se da ne bude tanka, mala i nabijena, nego ona mora da diše. I najlepša stvar u gibanici je kada rukom normalno jedete, pa pritisnete, a onda krenu oni sokovi iz nje da cure i to je onda, to je to. Dobro. Bez obzira, prema pogledamo. Bacimo oko na ovo. Koleginice, šta vi kažete? Kako vam izgleda? Na oko? Dobro. Šta sad? Ukus dobar, okej, okay, nije ništa ni prestan sir, ni prekisko. Okay, ali to je kao da je nekako pritiskan oblaz. Ali kao malo je, da, ostala je niska, zato očigledno su svi pravili jednu grešku, stavljali su preveliki sud sa malom količinom ela kora za takvu, ela količinu. Onaj veliki sud trebali kilo kora. Aj, kao da su... Tak. Znači, bilo je malo kore i bio je preveliki sud. Da je bila zemlja, trebalo je više materijala, znači i više sira, više kora. Da, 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 svega toga i... A to nije urađeno. I tu je posljedica... Kako? A to nije urađeno. Ne, nismo imali, nije imalo za... Da, mogli se staviti manji sus. Pa nismo, uzeli smo svi po pakovanje sira. I? Da se imao dva pakovanja sira, bila bi deli. Ima dva pakovanja sira, ima sira još unutra, ima kora još unutra. Da. Verim. Pa i dalje ostajem na tome da Petar Gajić, gospodin Petar Gajić, uvek ima primetbe na tuđi rad. Ja bih voleo baš jednom da zavrne i on rukave ovde i da vidimo kako će on da ispuni neki zadatak, pa da mi komentarišemo njegov zadatak. Romana, velika su naše očekivanja. Da, da. Malo me rezanje to, mislim, ona od ozgo je bila mnogo ovaj, više reš, a sad nije. Aha. Što meni ovo deluje, sočnost same gibanice, ok, ona je tanja malo, naravno, to je očigledno problem koji su svi imali ovde. Jako je ukusno. Da, to liči mi da da, ja se znam što ovako odmah tu dodajemo, samo izvolite. U stvari mi je super bila gibanica i kad se ispekla onako imala je, znači narasla je, imala je debljinu, međutim nije se dovoljno ohladila i onda kad sam je nožem kao počela da sečem, ona je malo pala.
Sakana. Je li treba ovo? Naravno. Da. Ne, malo, pokrenite još vamo da... Ne, ne. Prema nama. Ka nama, ka nama. Tako. Tako je. Aha, vi ste dodatno i kajmake još stavili. Dobro, ovo je fina visina. Boga mi onako, baš. Ovo deluje, da. Deluje dobro, ovo deluje ozbiljno. Ovo je najvazdušastije. Deluje vazdušasto, ne deluje startu suvo. Ja bi... I pojavljujete se karakter. Bosanci su poznati po pitama, do duše možda nekim krompirušama, ali definitivno Kosovo je za pite mrak. Ćete probati? Ne. Ukusna vazdušasta. Po mojom mišljenju, samo da je imala još malo vremena se ispeče. Da, inače... Inače, do sada ovih najbolje. Najbolje do sada, da. Evo, bi se da mi ovo nema. Evo ga, stavite vi tu. Ubić. A gibanica moja je odlično pečena. Ne znam kome, otkud vam informacija da je moja gibanica nepečena. Anja, da vidimo vaš. A ovo je posebna verzija da gibanice, ali to su blizanice od gibanice. Da. Neka džul gibanica. Imam jednu vrlo pametnu majku koja voli da pravi stvari na kreativniji, lepši način, tako da sam od nje to nasledila i ona je zaslužena za drugačiju gibanicu u ovom slučaju. Mislim, definitivno, zašto ne? Malo drugačije. Malo jeste drugačije. Da, za razliku od ovih klasičnih gibanica, ovo je lakše za pečenje, jer se lakše može gledati i dole i gore i sa strane, dok je ovo mnogo teže za pripremanje. Ja baš nisam o tome razmišljala, o pečenju, da li je lakše ili nije. Sada su udare nije, vidjet ćemo. Danas Anja nije trebala da napravi ove, aj kažemo kao ružice ili rolate, jer to nije bio zadatak, to je bio veliki promašaj, ali... Ajde da kažemo da je jedan član od žirija koji ne znam, mislim da je Veca ili Aleksandra, ove su rekli da može da napravi, da to nije problem. Ja sam se onako malo zbunio i ona je napravila to i to je bilo fenomenalno. To je jedino vadi. Da je bilo loše, ne je opravljen ni Dunavni Sava. Hvala mu. Da, da. A ovo je najbolje pečeno. Najbolje pečeno, da. Najbolje pečeno, zato što je lakše. Ili ruža i mnogo je manje. Ruža, da. Mnogo je vrće pamet. Ali ne spada u... Klasiču gibenicu, ali vidjet ćemo. Potom, potom. Ne može da prođe, ne. Nemanja, da vidimo. I vaš. Pa, to je sa garnirom. Pa on svega. Dekoracija. Dekoracija, pardon, ne. Dekoracija. Dok smo čekali da se ispeče, malo smo se poigrali. Tako i treba. Ja prezadovoljan. Gibanica sjajna. Ja sam kombinovao 3 vrste sira da ne bude prejaka, pa sam stavio i mladog onako, da bude lagana, pa uz čašu hladnog jogurta onako. Neko standardno dobro, da? Da, standardno dobro, izgleda. Dobro. Nema njega. Sakam. Dobro, vidjet ćemo. To i najukupno fantastično, ali je to drugo nešto. Ali je stvarno treba pohvaliti za rezultat i tako dalje, ali o to potom. Dakle, takmičari, samo malo, stanite, moram raditi svoje mjesto. Vratite na mjesto. Stanite na svoje mjesto. Cakana, ajde samo na mjesto ako nije problem da nastavimo dalje. Na vaše mjesto. Ne, ne, na svoje mjesto i ne di, molim te, proizvod. Takmičari, pažljivo me slušajte. Vaš sadašnji zadatak je oni koji su pripremali proju, da ocene gibanice i da vam kažu koja je najbolja, odnosno koja im se najmanje sviđa. A oni koji su pripremali gibanicu, da pogledaju proje, ako hoće malo i da probaju, i da nam kažu svoje mišljenje. Treba nam najbolja i ona koja to nije. Kod tako tradicionalnih jela kao što su proje gibanica, svakom je najbolja mamina i babina. I to je kraj priče. Oni imaju igrača više, ovaj derbi, proje gibelice. Što bi težak ovaj zadatak.
Romanina je možda, da kažem, me najviše podseća na gibanicu kako pravi inače moja mama. Malo onako masnija, malo jača. Ove, a ja nešto nisam baš tip koji voli mnogo masno. Ove, tako da sam se u tom slučaju odlučila za Marijinu gibanicu i ona me opet negdje više po mom ukusu. Ta mi se sviđa. Dobro. Marijina i Romanina. Prekadim. I Anjina je lepa. Teška odluka. Nisi probala? Zinčak, ti treba stolica, privučimo. Ladno pivo možda bi vam odgovaralo. Morate da obrazložim. Ja nisam htio da se slikam tamo dugo i da pravim show od probanja hrane. Ja jednostavno dugo žvaćem, to znaju svi koji me poznaju. Ja kad jedem kući, ja jedem po sat i po vremena. Znači, uživam u hrani i ne volim samo da isečem hranu i da gutam. Ja jedan zalogaj žvaćem 70 puta. Zavrtit će ti se u glavi od toliko krugova. Neće, nisam gladan baš. Zavisi tek da je gladan. Ljubi blata. Ne, mora stvarno da... Tu nijanse odlučuju, razumeš? Da. Šest zaloga je ustima i nijanse odlučuju. Sve su dobre, majke. Čekaj. Tiško. Mojoj gibanici je nedostajalo u stvari malo sočnosti, nedostajalo je malo više masnoće. Dobro, pošto ste probali gibanice, sada ćemo autore gibanica zamolimo da probaju proje. Izvolite. Teško je biti žiri jer moraš da oceniš čije je najbolje, čije je ukusno. Pritom tu može neko da se osjeća malo i uvređenim ako njega ne izabereš ili ako njega izabereš kao najgoreg. Nije prava proja, treba da bude tvrda. Prava proja, jel da je cakana? Nemo ceba. Pa po meni je definitivno Dinčina proja bila najbolja, jeste bila malo tanja, ali ubedljivo je podsjećala na pravu proju. Znači, oni koji su imali prilike, a ja jesam, u svom selu jeo sam pravu srpsku proju koja upravo treba bude tvrda, suva i ona se jede uz sir, kuvani kupus, podvarak i tako dalje i njegova proja zaista je delovala ubedljivo najbolje. Ana pa Aleksandra. Aleksandra, jak se sapravo prana? Ne volim da kritikujem ono inače kao ljude, pogotovo one s kojima sam super i koje gotivim, tako da Markova zaista proje samo nije bila dovoljno pečena, ali zaista su sve bile ukusne. Proje ne treba da bude, ne treba jaja da budu prava proje, to je proje. Ova je sjajna. Njena, Aleksandrina, Ana. Nekolicini kolega se dopala moja proja, meni se iskreno nije dopala, jer mi pravimo drugačije. Takmičari, sada čujemo vaše mišljenje. Treba date ocenu koja vam se proja, odnosno gibanica, najviše, odnosno najmanje sviđa. I naravno kažete zašto. Krenemo prvo po muško, Marko. Za gibanicu znači. Za najgoru mi je bilo lako. Moja najbolja drugarica Bojana. Bojana. Onako nekako, da iskoristim stručni izraz, gnjecavo i živo. Inače lepo, ovako slano i to, dobar sir. Za najbolju sam, Boga mi, teže odlučivao. U najužu konkurenciju su mi ušle Marija, Anja i Romana, ali pošto gibanica treba da bude masnija, a Romanina je najmasnija, onda moj glas za nju. To, Marko! Bravo! Čestitke! Kapa dole. I kapa dole, cakani, jer njena gibanica je pravo narasla. A to što nije bila dovoljno masna, to je opet stvar ukusa. Ja sam isto razmišljala između Ane, Romane i cakane. I cakane. Pa... Meni cakana. Cakana, da. Najbolja. Molim? To je za najbolju. Da. Dobro.
A najgoru ne znam, sve su lepe, ne, stvarno ne znam. Moram da kažem. Naravno. Ajde, neka bude Bojana. Ajde, ne bude Bojana. Bojana, jasno. Kad je danas, dobro. Jako je teško ožirirati, pogotovo kad biraš najgoreg. Mislim, sve gibanice su bile fenomenalne. S tim što se meni učinilo, sad mi je krivo, da Bojanina kao da ima nekog luka, nešto. I onda mi je to bilo, ono, gibanica s lukom. I posle sam mi pitala, kaže ne. I z razloga zato sam je izabrala kao najgori. I sad mi je žao. Ja sam se isto razmišljala, stvarno, mnogo mi se dopada Romanina, Marina i Anjina. Ja ne volim nešto mnogo masno. Ja znam da bi gibanica trebala da bude malo masnija, ali ja ne volim nešto mnogo masno, pa samo u tom slučaju, ali inače Romana fenomenalan ukus, znači genijalno. Samo u tom slučaju, evo, napravila bi odabir Marine. Sa druge strane, šta misliš da bi... A s druge strane, pa... I uspeh? Bojana. Jo, Bojane, jednoglasno. Dobro, idemo dalje. Da vidimo, a, Bojane. Romana i... Čekaj, Aleksandra. Romana je najbolja. Romana, da. Dobro. Ana. Aleksandra. I Aleksandra za proje. To drugi ste. Dobro. A ko su najlošiji? Ja sam najlošiji, definitivno. Mogu ja sam za sebe, ja sam najlošiji. Možeš, dva glasa idu tebi. Čekaj. Molim lijepo. Samo trenutek, ovo je dobro. Jedno je trud, drugo je rad, a treće je rezultat. Najlošiju pitu, nažalost, Bojanova jer je nedovoljno pečena, inače ukus je dobar. Najbolja između Bojane, Romane i Marije, ipak Romanina. Romanina. Dobro, to je to. Drago mi je bilo što su moje ime pominjali, znači, kolege i ljude koji su probali, tako da, pomislila sam da su realni i objektivni. Vi ste glasali sada da pređemo na gibanice, odnosno na kvalitet proja, gibaničare koji ocenjuju proje. Suzana, izvolite. Meni je najbolja Aleksandrina proja, a najgora Bojanova, Boki, žao mi je, izvini. Ja znam da je moja gibanica bila jedna od najboljih. Moja i Cakanina. Sve ostalo može da šete. Aleksandrina ima najbolju boju, da. Najkompaktnija, ima karaktera. Moja je lepo. Čestitam. Čestitam. Ovako, meni je najbolja Anina proja, definitivno. A najgora... pa Markova nije pečena isto kao moja. Nama su žive. Živa testa danas. Marija. Što možda nema dunja na. Taj trenutak je došao. Jeste bolje. Najbolja, bit ću kratka i jasna, najbolja mi je Anina, ova na trugliće. Najgora je Bojanova, ali mislim da je on tu više imao problem sa pečenjem. Pekao je prosto u isto vrijeme, ako se ne varam. Tako? Bojanova, a misliš da a najbolja je Anina? Da. Dobro. Inače, ja opet kažem, nisam ljubitelj proje, pa možda zbog toga nisam možda bila ni kompetentna baš za odluku tu. Nemanja, izvoli. Pa dvoumio sam se između Dinčine i Aleksandrine proje, budući da, ono, prosto boravio sam dugo na selu i znam kakve se prave proje prave. Šteta samo što Dinčina nije malo deblja. Inače, proja po meni treba bude tvrda, sa puno brašna. Dobro, doduše ovdje nismo imali to pravo potočarsko što se kaže brašno. Tako da ću ja ipak glasati za Dinčinu proju. Meni je to Dinčina. Prava proja. A najlošija? Pa, ide, neka bude, šta znam... Najlošija mi je generalno ne, u smislu, mislim, Anina, ali ne zato što je kao loša, nego zato što mi je kao projera ispala. Jedino u tom smislu. Dinčina proja je zapravo bila prava proja, onako tvrda. Dok Aleksandrina i moja proja su više bile onako nalik projeri. Najbolje mi je Aleksandrina, zato što je proja, ono što se u suštini i tražilo, ne projera, a... Najlošije ne mogu da ocenim jer, na primjer, Bojan nije dopekao, ali mi se sviđa njegov ukus. Ali, ne znam koja je bila prva gore, desno, ovamo.
Aleksandra Bursać. Imaš. Ne, ne. Prva gore, desno. Čije? Ovo bliže nama. Da. Aleksandra Bursać. Ne, druga desno. Moja desno. Vaša levo. Ja, a moja levo. Izvini, Marko. Ne, napred samo. Kako se nije ispekla? Apsolutno mi nije jasno. Zapravo sam se dvoumio između Ane Milenković i Aleksandre Bursić. I po mom ukusu je nekako lepša od Aleksandre Bursić. Dobro. Žije moj. A koja ima negativan glas? On na grli je tista, vidi ga. Pazi, čeo ko ne piletine, isto tako. Sad opet ovo, znači, ovo je nedopustivo. Ti ne treba. Ne. Viđi, taman tako, pored ovakve... Rekli su malo pre, on je ipak imao dva zadatka, mislim da nije mogao istovremeno da peče i gibanicu i projaru, tako dobro, da... Dobro, što se tiče toga, eto, glasa si, sad nema nazad, povuka si, upuca si najzad. Romana! Najbolje, najlošije projekt. Da, vi... Između Aleksandrine i Anine, koje su mi najbolje, jeste malo Aleksandrina više liči na proju. Marko. A Anina na projeru, ali su fenomenalne obe. I zaista, nijedna nema loš ukus, nego stvarno je Markova jedin malo manje pečena. Marko je najlošiji. Znači... Kako? Markova je najlošija. Ne znam što ste rekli. Pa ne, pa nismo razumeli. Da, najlošije pečena, da. Dobro. To a najbolja je, znači, koja? Molim? Koja je najbolja? Koja je najbolja? Da. Aleksandrina. Aleksandrina, definitivno. Dobro. Odlično. Sakara, vi ste još ostali? Definitivno najbolja Aleksandrina. Uh-huh. A, nažalost, Markova je samo nepečena, inače mislim da bi bila dobra. Mark, dobro. Ostale proje se onako... Sada će žiri da kaže šta je najbolje. Ha, da pogledamo još jedan put. Ajmo. Ajmo još jedan put, da pogledamo. Izvolite. Sada Terminatori. Nema veze. Da, mogli bi da ponesemo malo pribora, ne bi bilo loše. Marko, da se vidiš? Ne, Aleksandra. Nisam glasala po simpatijama, glasala sam stvarno onako kako jeste. Zato smo i došli ovde, šta sad po simpatijama, nije ovo bre dečji vrtić, pa po simpatijama. Dragi takmičari, evo kako ste vi glasali i naravno i žiri ima svoje mišljenje o svemu tome. Pre svega treba reći, oni koji su dobili najviše glasova, negativnih glasova, to tako nazovemo, su za proju Marko. Očigledno nije bilo dovoljno pečeno po mišljenju vaših kolega, pa i žirija. A što se tiče oni koji su spremali gibanicu, to je definitivno Boje. E sad, moja proja ispade najgore. Izvinjavam se ovim putem baki, pa mami, pa sestri, pa ženi, što sam ih obrukao, ali moram da priznam da mi je potpuno nejasno kako se to dogodilo. Što se tiče gibanice, najviše vaših pozitivnih poena osvojila je Romana. A što se tiče proje, najviše pozitivnih poena osvojila Aleksandra. Po mišljenju žirija i posebno po mom mišljenju, današnji pobednici, tačnije Aleksandra sa projom i Romana sa gibanicom, nisu zaslužili ta mesta. To je mišljenje takmičara žirije, imamo drugo mišljenje. Bravo. Čestitke. E, sada žiri mora da odluči ko je tu najbolji. Dakle, da li Romana, da li Aleksandra? Cakana je danas imala fenomenalan rad, fenomenalnu gibanicu, jedina je ličila, jedina je bila visoka i jedina je bila, aj kažemo, sočnija od drugih. I Nemanja ima isto fenomenalnu gibanicu. Tako da je žiri odlučio, bilo bi totalno drugačije. Ja bih pre nego što porazgovaramo sa vama, pohvalio svakako jednu divnu tradicionalnu kuhinju Cakarinu i kreativnost Anjinu, koja je napravila nešto veoma interesantno, znači to su isto odlični rezultati, ali žirije mora da kaže svoju poslednju reč. Kolega, izvolite. Zvučaće smešno, kao i uvek teško je, ali sad po prvi put je baš ozbiljno teško. Iz jednog prostog razloga, to što ni ova proja nije baš proja, a i ni gibanica nije baš
gibanica. Gibanica mora u principu da bude malo deblja, da se podigne i da ostane tako. E, tu su oni najviše grešku pravili. Ova proja je za nijansu trebala da bude malo suvlja, je li tako? Ona je malo vazdušastija, dok gibanica je trebala da bude veća. Kada pogledamo i podvučemo sve crte, znači i rad, i prezentacija i sve to, žiri jednoglasno je dodelio prvo mesto proji. Hvala. Aleks, bravo, sa ushićenjem. Čestitamo, bravo. Hvala. I čestitamo Romani, jer stvarno je bilo izuzetno. Danas sam negde onako očekivala da mogu da pobedim. Pa malo mi falilo. Presrećna sam što sam pobedila, eto, najiskrenije. Ispunila sam, eto, neku svoju želju i sad sam ponosna na sebe. Stvarno, čestitke od žirija, čestitke i od vaših kolega, podiraju vam. Prema tome i oni su za vas glasali, oni su da, vas bili vaš žiri, mi smo samo potvrdili odluku koju ste vi već dali i pre ovoga. Dakle, dragi gledalci, bila je ovo 29. emisija Prvog kuvara Srbije, sutra nas čeka jubilarna 30. emisija u kojoj će nas, nažalost, neko napustiti. Generalno danas još jedan lagani zadatak koji takmičari opet nisu ispunili kako treba. Sve je bilo daleko od pravih gibanica, bilo je samo par koje su bile dobre. Suviše su opušteni, moramo biti još žustri, još konkretniji, još brži, još sa manje vremena za rad.